Opozicija radi ono što nikako ne bi smela. Znači, opozicija je i dalje reaktivna, čeka šta će onda izjavi, pa se onda vrte za njegovim udicama i ne rade jednu jedinu stvar koja bi njemu u ovom momentu mogla da nanese štetu. Znači, jedino vraćanje mandata i neulazak u Skupštinu, Vučić u ovom momentu pravi štetu. Jer za sve ove njegove konstrukcije, jer pazite, pričali smo o Expo-u, i Expo smo dobili tako što je to zamena za Kosovo. I taj deo da budemo, jer je to dobijeno da bi on imao čime da maše u periodu dok se završavaju svi procesi oko Kosova. A vaša teza je da su i izbori, i Expo, i Kosovo unapred dogovoreni. Apsolutno. I sa jedne i sa druge strane. Kad kažem evo. I sa jedne i sa druge strane, mislim i na vlast i na opoziciju. A da li sam ja i jednom, evo, svedoci smo, gostovao sam, pričali smo... Kako sam ja mogao znati 2,5 meseca pre održavanja izbora do u detalj rezultate izbora? Kako sam mogao da znam tačno ko će da se javi i da se buni i oko mandata i oko svega? Kako sam mogao da znam da će u Beogradu da se proglasi nemogućnost stvaranja većine? Pazi, ja sam to sve namerno pisao i objavljivao u pisanom obliku da bi mogao na to da se pozivam. A zašto to vam kažem? Pa da ne bi sada mogla opozicija da kaže da su oni nešto izborili kao nekakvim protestima ili nečim. Nisu. Znači, ovo je dogovoreno tako što su Amerikanci dogovorili sa Vučićem, a onda spustili i ka onom delu opozicije i ka onim ljudima koji u opoziciji kontrolišu. I dogovor je bio vrlo jednostavan. Nećemo pustiti Vučića da krade glasove građanske opcije. Dobit ćete 23%. Mislim, ja sam to rekao, čini mi se u tekstu od 5. novembra, a pisao sam ga nedelju dana pre toga. A sastanak na kom je opoziciji rečeno da će dobiti 23% je bila 17. oktobra. Sastanak je bio upriličen od strane NDI-a, jedne američke nevladine organizacije. Znači, garantovano im je bilo 23% i na tom sastanku im je garantovano da u Beogradu će biti borba i da u Beogradu mogu da pobede. I oni su to prihvatili. I zašto nije bilo kasnije ozbiljnih demonstracija? Zašto zaista opozicija nije ozbiljno uzdrmala legitimitet, s obzirom da su izbori realno pokradeni? Zato što nisu mogli da se izvuku iz obligacionog dogovora koji su postigli taj dan, 17. oktobra, sa NDI-om. Jer kada ste vi pristali da dobijete 23%, a na tom grafikonu je pisalo da će Vučić imati oko 44%, i vi ste prihvatili tada... Ne možete reći, pokradeni smo kada vam je neko rekao dva meseca pre toga. Politički inženjeri su to logična predviđanja, su različite vrste analize i sondaže biračkog tela. Potpuni politički inženjering. Govorila da ovako ujedinjena opozicija može do nekih 23-25%, da je Vučić tu negde plus minus 40 i koma nešto. To je već neka stanje stvari koje smo znali. Opozicija je govorila... Iznenađenja, prijatna ili neprijatna su bile na ovom desnom polu. Opozicija je vrlo precizno govorila. Znači, nosioci liste opozicije su govorili da oni pobeđuju Vučića i u Beogradu, da imaju sigurno više od njega, a u Srbiji da su pata karte. To su izjave i Miroslava Aleksića, i Marinike Tepić, i Đilasa i tako dalje. Dobro. Znači, to je govoreno strane njih. Pa da je nacionalno okupljanje prošlo. Ne, samo Srbija protiv nasilja. Samo Srbija protiv nasilja. To možete naći, evo, pogledajte, u njihovim izjavama. U Beogradu smo ispred, a u Srbiji su pata karte. Vi imate da su istraživači javnog mnjenja. Da, samo jedno istraživanje je bilo da su 30, da je Vučić na 30 koma nešto i da su oni na 30 koma. Istraživači javnog mnjenja koji su naklonjeni u opoziciji su takođe to govorili. Mediji koji su naklonjeni u opoziciji su to govorili. Dakle, tako da je to... Koga su zamajavali? Lidere opozicije koji nisu znali za dogovor ili narod? Dobar deo lidera opozicije znao za taj dogovor, pa učestvovali su u njemu. Ne verujem da su sad svi, mnogo ih je. Šta su oni razmišljali u tome? Mislim, da kažem nešto, ja ovo što pričam javno, jedan deo toga sam govorio i njima u nekim ličnim kontaktima. Ljudi, ko veruje Vučiću, da kažem nešto, taj unapred treba se zapita za svoje psihičke stanje. Znate, on će vas prevariti i za Beograd i za sve drugo, kao što ih i prevario.